Od divlje deponije do oaze zelenila. I pored želje i volje celokupne zajednice da ovaj prostor učine prijatnijim za boravak u prirodi, u poslednjih mesec dana učestvovala su nedolična ponašanja pojedinaca. Ja je nisam vidio, ali kažu, evo vidite, ove prve klupe su, bili su tri stola, četiri. To je porušeno su i tamo ima na čošku što je jedan porušen. Bacaju prljaštu, džakove, ove lome, ove kese koje su stavljene za ovo otpadke. U poslednjih godinu i po dana volonteri su svojim entuzijazmom i zalaganjem pokazali da je moguće zajedničkim snagama oplemeniti prostor i učiniti ga turistički atraktivnim. Mnogobrojne akcije samo su potvrdile da meštani Stare Pazove čuvaju životnu sredinu. Prvo smo išli da čistimo smeće, pa smo onda išli da krčimo teren, pa smo onda neke delove nasipali sa lepom crnom zemljom da bi ovo izgledalo da bude kao travnjak, da imamo pa smo onda eto postavljali ove klupice, čistili smo vodu od smeća, bilo je sve svačega. Otkako je počelo sa uređenjem, organizovano je preko 20 akcija koje su okupile veliki broj pojedinaca, organizacija, javnih preduzeća, a svesrednu podršku im je pružila i lokalna samouprava. Imamo zamisao da od ovoga što je nekada bila deponija napravimo, neki kažu da bude oaza, neko kaže da bude parkić. Mi tražimo u suštini samo da imamo jedno lepo mesto gde mi sportski ribolovci uvek možemo da se okupimo i gde možemo da dovedemo decu. U poslednjoj akciji zasađene su sadnice, uređeno je nekoliko pecaroških mesta kao i prilazna staza. Ono što volonteri najavljuju na čelu sa sportskim ribolovcima jeste uređenje preostalog prostora na Gajićevoj bari koji će ga učiniti još atraktivnijim i primamljivijim za posetioce.